Štrajk prosvetara se nastavlja, a sledeće sedmice počeće pregovori oko izrade kolektivnog ugovora, izjavio je danas predsednik Unije sindikata prosvetnih radnika Dragan Matijević nakon sastanka sa ministrima prosvete i finansija Srđanom Verbićem i Dušanom Vujovićem. Matijević je rekao da na sastanku reprezentativnih sindikata s predstavnicima vlade nije pronađeno rešenje za zahtev prosvetara da budu izuzeti od smanjenja plata od 10%, što je jedan od osnovnih razloga za štrajk. Ministar Verbić je posle sastanka rekao da nema rešenja koje bi u ovom trenutku prekinulo štrajk prosvetara. On je naglasio da je današnji sastanak bio veoma konstruktivan, ali da novca nema, a da je jedna od tema bila i kako napraviti srednjoročni plan za spasavanje prosvete. Prvi zadatak na kome će se raditi, kako je rekao, jeste predlog kolektivnog ugovora, a sledeće nedelje biće formirana radna grupa koja će intenzivno raditi na tome. Verbić je rekao i da prosvetari neće biti izuzeti od smanjenja plata od 10%.